sport nije sranje. Produkcija. Jest, spot je najgore. Produkcija se snađeš, postoji klinci koji kidaju to i može... Pazi, mogla sam ja i sad da nađem to, ali nisam htjela, iskreno ti kažem, za par hiljada evra da... Ne, sponzor je moja tetka i brat. Dobro, brate, okej i to, ali nije, pokažem ti, poenta je da za hit nađeš spot. Da će to da bude ovakav spot, onakav spot, poenta je da izađe na IDJ-u, to je poenta. Opa, ne možeš. Ja ne znam na IDJ. Isključivo mora na Pinkov kanal. Ja sam njihove produkcije po njihovim ljudima. Posle tipa Sloba, ja mislim da ima najdržava. Neko ima Pinkovih zvezda, ali konkretno ja, Zorana i Andrijana, eventualno, verovatno, svi finalisti. Čekaj, za neku novu pesmu ja ti, na primjer, isproduciram i iskomponujem pesmu i ja sam potpisan na njoj i ja želim da idem na DJ, ti si samo izvođač tu, ti ne smiješ da staviš na DJ. Postoji rupa sigurno. Ne, onda ne može, onda ne mogu tu pesmu. Ima rupa sigurno. Pa ne znam. Ali ti kažem, to mora da ide. Ja se ne žalim, mislim, to je... Znaš, ovo je moja kuća. Nema šta se ne žališ. Znaš, ovo je moja kuća. Pink. Znaš, nije neko, dobro, ali znaš, ja sam... Pink nema neku internu distribuciju uopšte. Oni su rade za TV, ali što se tiče YouTube-a, ništa specijalno. Znam. Onda šta, Damir Handanović, šta? Smeš DH? Pa na njegov bi verovatno smela. A onda cool. Ali ja mislim da je Gabriela išla isto na Pinkov. Pinkove zvezde kanal. Svi, Gabriela, Jaca. Pričamo o spotu, o Bengeru, o opasnom. Pa to ti kažem, svi. Džaba onda, tebi trebaju subscriber. Da. To je onda kanal. Oni imaju oko 240-300 subscribera. Koliko? 1000. 240-300 hiljada. Pa znam. Malo je to za internet. Oni da bi to mogli da podnesu, takav zahtev, moraju da imaju mnogo subscribera. S obzirom da nemaju mnogo subscribera, bilo koji jači advokat bi ti pomogao da staviš na IDJ. Mislim, meni boli kurac, ja nemam šta izgubim. Da, ali iskreno ti kažem, ne želim uopšte da ulazim u parnice zbog toga. Iskreno. Pa, brate, to je velika stvar. Kad bi imala hit, morala bi da se cimaš čak i tu. Znači, to je nešto što može ti promeni život. Da. To je nešto što može da ti promeni, znači, tvoj porodični život. I može se desiti da ništa se ne desi ako staviš na pogrešan kanal. Da. Istina je da ako staviš na IDJ da će pre da se čuje tvoja pesma nego na Pinkove zvezde kanal. To je, mislim, logično.